Odluka o zatvaranju zelenih pijaca u Vranju doneta je jutros na Gradskom štabu za vanredne situacije, a u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Pijace neće raditi dok se ne steknu uslovi za to i dok epidemiološka situacija ne bude bolja, rekao je gradonačelnik. Mi imamo prvu meru od strane Vlade Republike Srbije, a to je zabrana okupljanja u zatvorenom i otvorenom prostoru više od 5 lica, ako nije moguće obezbediti fizičku distancu od 2 metra i odgovarajuće mere lične zaštite. Što se tiče zelenih pijaca, mi uvijek stavljamo i dajemo stavljamo dezobarijere i maske zaštitne svima onima koji žele da uđe u zelenu pijacu, a nemaju trenutno masku. Međutim, fizičku distancu definitivno 2 metra na našoj zelenoj pijaci i Bujkovski most i Tekija ne možemo da obezbedimo i sami znate kako je situacija. Tako da smo doneli odluku uz saglasnost epidemiologa i na njihov predlog da na štabu sada, da se dakle sutra i preko sutra pijace, da naše pijace zelene ne rade, a za sledeći vikend ćemo videti kakva nam je epidemiološka situacija. Gradonačelnik Milenković je rekao da je epidemija koronavirusa u Vranju na vrhuncu i očekuje da narednih dana situacija bude bolja. Može da se kaže da je pik, odnosno vrhunac epidemiološke situacije u gradu upravo u ovom momentu i da u narednom periodu može da se očekuje stabilizacija. Generalno društveni život moraće da se prilagođava na nastavnoj situaciji, odnosno intenziviranju, odnosno virulenciji virusa. Mi moramo da se naviknemo i da prihvatimo realnost da ćemo morati da živimo sa ovim virusom i da način života će biti sasvim drugačiji u odnosu na ono što smo navikli i ono pre uvođenja vanrednog stanja i pre svega ove pandemije, dakle i koronavirusa. Ukoliko situacija i dalje bude nestabilna, moraćemo da pooštravamo mere, a ukoliko se situacija stabilizuje, relaksiraćemo ih, rekao je gradonačelnik i apelovao na građane da poštuju mere zaštite kako bi se sprečilo širenje COVID infekcije.